Dobar dan, dragi prijatelji. Evo, želim da sa vama podelim jednu radosnu vest i da našem drugu iz Crne Gore čestitamo rođenje sina. On je imao, dakle, petlju da prizna da postoji problem, da prevaziđe problem, da to reši sve i da jednostavno lagano uđe u neku luku radosti i sreće. Dakle, srećno rođenje sina, da je živ i zdrav 100 godina i da bude pametan kao tata i lep kao tata i mama. Znači, hteo sam da vas pitam, apropo sada ovoga, gde ste vi bili kada su se vaša deca rađala? Koliko vas je provelo te srećne trenutke, trenutke koji se ne zaboravljaju u kockarnici? Koliko vas je provelo, dakle, za telefonima čekajući rezultate ili igrate one igrice, slot mašine, rulete i tako dalje? Koliko vas se danas igrate sa decom? Koliko ste posvećeni vašoj deci? Jer vam to nešto što se podrazumeva, pa da, oni znaju da ih ja volim, ja kad imam neke pare, kupim im pune kese slatkiša i sve bude ok. Ne trebaju njima drugari slatkiši. Deci je potreban otac. Od toga da li će vaš sin preuzeti vaš model ponašanja, zavisi od vas šta mu vi plasirate.